Pa mi imamo jedan paradajz. Znači kako je bilo? Znači već sam zakašla. Baš su lepili s cijenom 6 eura. Ana, gle ove kako su prazni. Imamo sitne. To ne puštala. Znaš kako se vidi? Znovi lica su. Tako i ti. Vlastiti znoj. Ana, ti je treba došli. Rekao da je bar, rekao Bog nas. Kaj je ono što ostalo tamo? Vi ne mogu. Dobar dan. Dobru površinu za odmah. Kada im snimimo ovako samo da je tako snimimo. Znači mogu i presaditi, ne trebaju puno Ne traje puno za to, mi isto presađuju. Znači sad iz ovog... A šta se onda razmnožavaju kako? Pa idu, nekad rastu dva, nekad puste oni svoje sjeme, isto kao trava. Da. Ovisi o vrsti, ali idu. Da, možeš tako sigurno. Što sam se da... 50 i račun. Oni su da. Unija. 6 dali, 4,5. Prehrambeni proizvod
tu si tu dobro. Ali to te druge dane. Eto, razvance. Vidimo se tamo. Oni inače žive Niti mjesec dana, gledaj. Ok, već narezano, da se ne muči. Nasmej se u to. Lijepo pogledaj. Malo bliže da se vidi cijeli natpis. Rintin polavi. Ne. Evo ovo. Da. Sve pet, da. Može, ajde.
Mali meni trupa, da li znaju. Za žeruno ću vidjeti. Prebacite i nakon toga Popis prodanih mjesta, tako ja sam konkretno Njegovu stranu malo bolje je. ja sam tu na samom početku. Dobro. Tako da se nahodila bez 1.7. znači plan. Gdje su mama i sekali? Ne znam. Ovdje, tu si. Dođi, vidim. Šta još? 2 eura. Ova zaštitnica ne dao. Ali ja ne
Nation Trump are not the same plan. Though they are all svaki 10 dana potopite 10 minuta. Ili ovaj moj Koliko su vam ovi? 4 čokoladice? Ovdje vam je banan. Nikako nije Znači imamo jedna pa druga, stanete jedan iza gospodina. To je isto, jel? Ali ovo je to. Stavit ćeš vam orhideja, pravo. Nećemo nadali dole. Jer je ovo previsoko, pa vidimo gdje. Na svako drugo, to je prvo neka druga. Za tebe? Tak, i damo ja tak na rezu, onda bomo šaka tako rušiti.
Svijeta nema. Ali ona nema. To. Moje. Može sa tebe. Ne preveč dva, ono nekako prvi. Ne može živjeti ne. Ja se slažem. Kaj, tramvaj za borbe! Imaš pitanje o vatre? Kaj? Neverovatno, neverovatno! Kralje ruku! Ne piši, ovo mi je katastrofa. Znači ovo mi ne piši, svi vi nema šanse. A ništa, idemo. Da ovo hoće. Sve to.
dan 85. Cikli doma. Došao sam sa autom. Jer idem na cestu, ne time za... Da su događali radi